Mnoge stvari mi postaju jasnije kad sam naučio prirodne zakone. Zakone po kojima funkcioniše energija, kako se kreće, zakone po kojima malte ne funkcioniše ceo kosmos. Znači, jedan od zakona je zakon ravnoteže, drugi od zakona je kako uzbrdo, tako nizbrdo, zakon bezuslovne ljubavi, kako unutra, tako vani i tako dalje. Kada god se pojavi neka vrsta mi smo bolji od vas, varijanta mi smo takav i takav narod, mi smo postigli tu i tu vrstu standarda i kvaliteta života, zatvorili smo svoje granice i bolji smo od vas. Vi ste zemlja trećeg sveta. Da. Me razumete? To je kosmički zakon koji će sigurno ići u drugom smeru. Znači, čim sam ja sebe uzdigao iznad drugih ljudi, onda će krenuti nešto da se dešava kod mene, da će meni ti drugi ljudi zapravo trebati. Kosmos. I to je to. Potrebni su, čim su potrebni, oni se integrišu u to društvo i jednostavno priroda uvek dovede stvari u ravnotežu. Tako da uvek ima ciklus. Znaš, kako gore, tako i dole, kako unutra, tako i vani. Samo je pitanje koliko je veliko i koliko prirodi treba vremena da stvari dovede u ravnotežu.